Ivana je progovorila o svom ljubavnom životu i otkrila kako reaguje na pitanje o bivšem partneru Pavlu. A evo da li će javno eksponirati narednu vezu. Pa to ću svrstati u neku intimu i ono, da, ovako reagujem. Mislim, intima je ono, tako da ne bi o tome javno pričala. Do sad nisam, tako da nema ni potrebe sad. To je priroda, što bi krila nekoga ko je moj, tako da da, nemam neki sad striktan stav oko toga. To je baš ona, kako se život nametne, otko znam.